A kako su izgledali ti afteri? Pa ono, znači, ako me baš vučeš za jezik, ono, pa treba sad ću da je objasnim ljudima u Srbiji kako je to izgledalo, razumeš? Znači, to ti je ono, 30 najgorih ljudi iz nekog kluba odlazi kod nekog na stan. Razumeš? I tu ti je neki baja koji je glavni. Vadi od jedan put 50 grama koke ili 50 grama spive ili nečega, razumeš? I tu je ono, 25 riba, 25 makoma, da šmrču, vrati tu drogu, ono je 17, 18 sati ili uđu treći, četvrti dan od toga, razumeš? Tu se samo sprave, rolaju, kruže, pije se rakija, razumeš, tu se šmrče, gutaju se ekseri i onda ko prvi doživi nervni slom, ono, znaš, plašave ga, nosi ga na žutnu, razumeš, kažem ti, to je neverovatno za doživeti.